Hvala Marko, puno hvala na pesmi. Dan sam te gledao, poslije duže vremena na RTS-u. Da. I kad je bila jedna svađa vlasti, opozicije, u tom društvu ti si bio jedini razuman čovjek, jedan kapitalac iz nekog vremena, kad se i pamet cenila i kad su ljudi htjeli nešto da čuju. Mariću, tako lepo pričaš da ću i nogama i rukama kopati da sad postaneš novi generalni direktor RTS-a. Ne, ni pošto. Mora ovaj Bujke da ode. Ne, nemoj. Znam čoveka nekam. Pa znam, ali penzija. Pa dobro, pa ja sam... Ne može više. Pa ne može. A on više ne može. A za tebe ćemo neki lek specijalis doneti posto. Dobro. Ali evo vidimo da se ponavljaju stare priče, opet se ide na emociju kod nezadovoljnih građana i ponovo priča koja nije prošla na izborima, Pravda za Davida, ona se obnavlja i šta ti vidiš iza svega? Ovdje tajne službe... Evo vidimo odmah u Beogradu, da, i u Novom Sadu. Novi Sad, Leskovac, oni žele i u Srbiju da uvuku to. Zapadne tajne službe koriste jednu veoma neprijatnu situaciju. Mladić od 21 godinu starosti je ubijen. I mi saosećamo i sa Bogom roditelja. Kako? A evo, neka je, ne može... neka je bio sklon kriminalu, neka je bio sklon drugi. Neka je narkoma, neka je pljačko. Ali 21 godina. On je izgubio život. Jeste. I to što sam čitao, koliko sam čitao o tome, prethodno je neka tuča bila. On se tukao sa trojicom mladića. Ako on mogao sam da se tuče sa trojicom mladića, znači da je bio obustan fizički, da nije bio zanemario je snage. E sada, negde je neko u tužilaštvu zabrljao. Moguće i u policiji. Dodik najavljao da će on da ide demonstracije pred... Pa ja mislim to baš da tako to ne ide. Možda je to rekao u nekom momentu emocionalnog naboja. Ne ide njemu da organizuje demonstracije protiv tužilaštva. Ali to bi mogla i njegova stranka, to bi mogla i druge stranke. Znate, to tužilaštvo je tamo pod kontrolom zapadnih ambasada. I to svi znamo. To ljudi ne znaju ovdje. Ljudi ne znaju. Ali i kod nas, u Srbiji također. Evo šta je uradio ovaj Milenko Mandić sada. U završnoj reči, povodom suđenja za ubistvo Čuruvije. Kaže, cela tadašnja vlada Srbije je bila porota za donošenje odluke o likvidaciji Čuruvije. Pa šta sada odem da mu razbijem glavu? Šta drugo zaslužuje? Očekaj, ti si potpredsjednik te vlade. Pa da. Kako to može jedan zamjenik javnog tužioca da kaže? Gde su mu dokazi? A što je najgore, on kao dosmanlija krije da je Đinđić stajao iza tog ubistva. Đinđić je stajao... Polako. Jesmo mi jednom raspravljali o tome? Nisam dozvolio da se... A evo sad ćeš dozvoliti. Neću. Moraš. Neću. Je li se dočio Milorad Vučelić? Je li Miki Kurak bio u njegovom obezbeđenju nakon što je smenjen u socijalističkoj partiji? On ga je privatno angažovao. Je li bio? Je li tog dana kad se desilo ubistvo ostavio obezbeđenje i otišao u Crvenku, svoje rodno mesto? A on često odlazi tamo. Odlazi. Mogu i sa obezbeđenjem otići, znaš, lepše, sigurnije. Pa nikoga nije. Ali dobro nije. Ali kad ga je pitao neko, advokat neki valjda, od koga je prvi put čuo da je Čuruvija ubijen, kaže, javio mi moj prijatelj Zoran Đinđić. Oni su stari prijatelji, zašto ne? Pa jeste, ali Zoran Đinđić je znao pre da je Čuruvija ubijen nego ja kao potpredsjednik vlade. Pa znali su svi tog dana, evo i neko je rekao i meni. E sada, gledaj Marić. Evo, Vladan Dinić je čovjek koji je posle 3 minuta došao na mjesto ubistva. I on je meni javio, znači posle 3 minuta, nije objavljeno na televiziji. Dobro, slušaj sad Mariću. Slavko Čuruvija je predstavljao nešto najpljavije u srpskom novinarstvu. Nemoj, o mrtvima sve. Ma nećemo tako. O mrtvima kako ko zaslužuje, od Hitlera pa nadalje, kako ko zaslužuje. Nećemo nikoga da štedimo. I mi ćemo jednog dana biti mrtvi, možda i mnogo pre nego što očekujemo. To je sasvim prirodno. Ništa u životu nema prirodnije od smrti. I zato o svakome, o zaslugama. E vidi sada. Čuruvija je
objavljivao prljave tekstove po narudžbi. Za mene je u predizbornom čutanju 1997. godine, kad sam bio kandidat za predsjednika Republike i kad sam pobedio Lilića, objavio na drugoj strani, pola strane, tekst da sam zaklao ženu Slobodana Jovića. I čitam niz sličnih tekstova. Ali taj čovjek se pojavljivao i na televiziji govorio te stvari. Ma pusti ti to što se on pojavljivao i govorio. Na TV Politici, na... To su televizije slične čudovinoj novini. Ali on je to objavio u predizbornom čutanju Demaricu. Tijanić je njega puštao na TV Politiku. A kao da je Tijanić bio bolji od Čudovije. Da si ti zaklao njegovu ženu. Pa dobro, šta? Šta očekuješ dugo od Tijanića? Znaš, da ti jednu anegdotu ispričam. To je bilo dok sam bio na službenom putu i Tijanić je namjerno prenose mog suđenja gurao što dublje u noć. Iako su bili najgledaniji program. Jeste. I svaki put nastojao da izbaci sa satelitskog programa. Mi u Hagu onda nismo mogli da gledamo. Ja sam ga 2-3 puta zvao telefonom da ga zamolim da to da i na satelit. Učinio je to. Ali onda počelo prepucavanje, znaš. I posljednji naš razgovor je bio... Ti njega iz Haga zoveš? Ja njega iz Haga zovem, na moj račun. Naš posljednji razgovor se završio tako što mi je rekao, nadam se da se više nikada nećemo vidjeti. Jel veruješ to? Isti sam, oni nikad se niste ni vidjeli. Nikad se više nismo vidjeli. Ali... Naravno, nije me obradovala njegova smrt, jako je bio novinar, što se ono kaže, s onu stranu morala, moral od njega niko nije mogao očekivati, bio je vrlo inteligentan. Ja sam voleo s njim da se prepucava. Imali smo uvijek takvu jednu dimenziju naših međusobnih odnosa, kada god se vidimo, to je prepucavanje, da se svi oko nas valjaju od smijeha. Znaš, nije me to obradovalo, daleko od toga. Ali da se vratimo na demonstracije u Banja Luci, u Beogradu, Novom Sadu. Dao sam ti dobar primjer da su i naši tužioci i naše sudije, ne svi, ali mnogi među njima, instrumentalizovani pravosuđa od strane zapadnih ambasada u Beogradu. I otud toliko insistiranje na nekoj nesrazmernoj nezavisnosti sudstva. Vlast mora biti podeljena na tri grane. Sve tri grane su načelno nezavisne. Ali se međusobno kontrolišu, mora neko da kontroliše sudstvo i javno tužilaštvo. Najprirodnije je da ih kontroliše Narodna skupština. Pa je najprirodnije. I najprirodnije, ako nemamo direktne izbore za sudije, da ih bira Narodna skupština. Mora nečemu da počiva njihov legitimitet. Evo vidimo predlog novog zakona, si čitao novog ustava, gde praktično se formira... Skupština bira nekakvo regulatorno telo. Ma, ne može to. To toliko posredovanje u izboru ključnih nosilaca vlasti je neodrživo. Mora, dakle, negde biti izvor legitimiteta. Legitimitet daje samo narod. I legitimitet imaju narodni poslanici. I oni deo svog legitimiteta mogu preneti na druge državne organe. Kao, na primjer, na vladu. Dobro, da se vratimo na slučaj Davide Dragičevića, jel možeš ti da prepoznaš? Isti je to rukopis destabilizacije Srbije. Mogu sve da prepoznam. Evo, šta je cilj? On ima inteligentnog oca. On deluje kao lider otpora. On ima inteligentnog oca koji želi da bude... i talentovanog glumca. Koji želi da bude... On je odavno instrumentalizovan od stranaca. On dobija i pare. I mi vidimo po političkim parolama koji neprekidno lansira da je njegov cilj da se uništi Republika Srpska. I sad kad su povezali... A ne istina o njegovom sinu? Ma da, možda on i zna istinu, ali šta ga briga istina? Ne može on mrtvog sina vratiti u život. Nikakvom istinom. Nego kad se već to desilo, da učinimo i ovo. I ovo povezivanje tog ubistva sa ubistvom nekog muslimana u Sarajevu, Dženana, zaboravio sam mu prezime. Koji je kao strada u saobraćajnoj nesreći, ali postoji sumnja da je ubijen. Jeste, ali vidiš ovu poslednju njegovu izjavu. Nas dvojica ćemo uspostaviti najčvršći most između Banja Luke i Sarajeva. Ideja međunarodne zajednice je bila da se nađe
jedan hrvatski sin i njegov otac... Pokušavali su, da, bilo je već. Ali nijedan Hrvat nije htio da učestvo. Pa zato što shvataju o čemu se radi. Da je to usmjereno protiv interesa Hrvatske. Pa, oni su htjeli tri oca sa izgubljenim sinovima i da oni obnove unitarnu Bosnu. Bosnu. To je bila ideja. Ali Hrvati su prvo prevareni u Vašingtonskom sporazumu, prevareni u Dejtonskom sporazumu. Evo sad i muslimani biraju člana predsjedništva. I sad još jednom da budu na ovaj način onako majunski prevareni, pa ne mogu ni oni to sebi dozvoliti. Oni su očigledno prozreli tu priču, ali mi smo se primili. I Srbi su prozreli. Ma ne, nismo se primili. Kad ti pogledaš koliko je to ljudi u Banja Luci, to je vrlo ograničen broj. I da nije mogao da utiče na izbore. Ova akcija... On nije nikako utjecalo na izbore. A kako gledaš ti da se posle katastrofalnog poraza SDS-a pojavio Vukota Govedarica i koji želi da iskoristi ovo podgrevanje? Vukota Govedarica je bio instrumentalizovan od Amerikanaca. Ja imam obavešteni dokument o tome, ja bih poneo taj dokument da sam najavio. Ti imaš i da je dobio $1 milion? Da, imam obavešteni dokument. Ti znaš da postoji jedna moćna špijunska agentura još iz carskih vremena koja je bila neuništiva i najmoćnija na svetu. Koja se nekad zvala Ohrana, nekad se zvala GPU, nekad NKVD. Nije važno kako se zvala. Možda se zove FSB. E, nije važno je li mačka crna ili bela, važno je da lovi miševe. Pusti, nećemo pominjati imena. Dobro, dobro. E, prema tome, ja imam pouzdane podatke na papiru. Iako je naš kandidat bio na listi SDS-a za izbore. Vaš radikal? Da, da. Vi ste bili u koaliciji s njim? Ma jesmo da nije. A sad nije hteo s nama u koaliciji, jesmo napali Hrvate, a on želio dobre odnose sa Hrvatima. Otprilike je to vezija koja je došla od predstavnika naših stranaka koji su s njim pregovarali ili s njegovim saradnicima. Međutim, onda sam saznao za ovo. Ja se nisam mešao u izbore za predsjednika Republike Srpske. Meni je bilo samo važno da on pobedi na izborima za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Da bi odatle čuvao Republiku Srpsku. E sad nisam ja nikakav zaljubljenik u Milorada Dodika. Ti si ranije imao i sukobe si. Imali smo sukobe. On se hvalio kako je uništio našu stranku u Republici Srpskoj. A u ostalom ti si, pretpostavljam, čitao knjigu Karle Del Ponte, gospođa tužilac. I nije Đinđić jedini koji je tražio moje hapšenje. Ja sam i posle nabrajao, tu su bili i Nebojša Čović, i Vladan Batić, i Goran Svilanović, i još neki. Ali ona govori da je Milorad Dodik insistirao na mom hapšenju pre Đinđića. Čak da je tvrdio da sam neke terorističke akcije vršio. Pa tvoj čovjek nikoga poplašen je pobedio na izborima za predsjednika. Njega su smenili stranci. I odmah su ga smenili. Ali usmereno je bilo... Nije hteo da prihvati Dodika kao mandatara. Jer nisu srpske stranke stale iza njega. Ali, pazi, šta to sad znači? Meni se Dodik lično zamerio. Ja do kraja života neću to oprostiti. Ali ja sad vodim računa o interesima Republike Srpske, da je on sad pao na izborima. Ko zna šta bi se već tamo dešavalo? I da li bi još postojala Republika Srpska? Ma njih i ne interesuje Dodik, nego Republika Srpska. Njih interesuje samo ukidanje Republike Srpske. I unitarizacija i ulazak u NATO. Jeste. Samo to. Unitarizacija i NATO. I onda zaokružava. Ali pazi jednu stvar. Ne mogu ja. Rusija je često stala iza Dodika. Kako ja mogu sad protiv ruske politike? Imam ja to bolno iskustvo i ovde u Srbiji. Ja se prijavim kao kandidat na izborima. I po svim procenama negde oko 20% glasova je trebalo da dobije. 3-4 dana pred izbore Aleksandar Vučić ode u Moskvu, sastane se sa Vladimirom Putinom, dobije, dakle, očiglednu podršku. I što ja tu da radim? Ja da sam znao da će se to desiti, ne bi se ni kandidovao. Ali, jel ja sad mogu da se ljutim na Putina i Rusiju zbog toga? Oni su procenili u ovom momentu da je tu na tom mjestu Vučić najpogodniji. Možda sljedeći put neće biti. Ili ko zna šta će se desiti. Ali ovog puta, ja poštujem, oni su procenili tako. Ne mogu ja sad zbog mojih izneverenih nadanja i zbog mojih povređenih ambicija
da sad okrenem svoju politiku naopako i da krenem protiv Rusije, protiv srpstva, protiv ovoga, protiv onoga. A ljudi moji, ja sam dokazao 100 puta da sam u stanju da poginem za srpstvo. Da, ali pa šta onda meni jedna funkcija predstavlja? A da li bi tebe prihvatili i kao opoziciju, i kao lidera demonstracija, i Zapad je očekivao da ćeš ti doći ovdje i krenuti, navučiti da im odigraš neki prljavi post. Ali to su i režim ubedili, i Vučića, i Tomu Nikolića, pa se ne sjećaš toga. Da tebe Zapad vadi iz zatvora da ih uništi. Jeste. I njihovi mediji su o tome pisali. Je ovo ovaj Infomer koji sad često meni daje dosta prostora, i on je pisao o tome. Da si ti u službi CIA. Jeste, i ostali mediji. Ali pazi jednu stvar. Posle 12 godina robijanja da ja stanem u njihovu službu, pa valjda sam dokazao tamo na licu mesta da sam spreman da poginem, a da im ne pokleknem. To sam tamo pokazao. I naravno dođem ja ovde. Prvo sam rasturio one dogovore oko nove prodaje Sartida Amerikancima, tri konferencije. Ja sam zatekao ovde kampanju u kojoj učestvuje i režim i američki ambasador. Da je to najbolje za Sartid. I ja iznesem podatke da je to falš firma, šta im je u interesu da pokupe te preostale sirovine, da još neke kredite uzmu koje će garantovati vlada Srbije i da spakuju kofere i odu. I naterao sam vladu da od toga odustane. I čitav niz drugih poteza. Ali, ja se protiv Srbije nikad kamenom nisam bacio. Ne mogu ja stati na stranu Zapada protiv Vučića. Što ga Zapad više ne podnosi i što više želi da ga obori, pa tako je bilo u slučaju Miloševića. Iako si s njim imao probleme i hapsio... Imao sam, pa i hapsio 6 puta me u zatvoru držao. 2 puta si njegove ljude pobeđivao na izborima, nisi mogao da postaneš predsednik. Pa eto, oteli su mu gotovu pobedu. I ono što bi ti rekao da sam predao pobedu. Pa, nažalost, tako je. Tako je lakše. Tako je lepše, jel tako? Dobro, i rekao si među nama u nekom društvu, kaže, nisam lud, kaže, on bi me streljao da sam... Nije meni što bi mene streljao. Da sam izveo narod na ulicu, tebe bi, Milošević... Izveo bi vojsku i policiju, imao je od Amerikanaca, carte blanche... Je sve protiv Šešelja je dozvore. To je onaj, jer Grba je došao u Beograd odmah posle izbora. Sva sredstva protiv Šešelja su dozvoljena. To je on dobio od Amerikanaca. Tad je Milošević bio miljenik Zapada. 20 meseca. Pa bi krenuli protiv njega. Pa krenuli su. Pa krenuli su. Pa zato je kumio i molio da uđemo u vladu Srbije. Evo sad pre vesti samo jedna pošalica, ali sve je usmereno ka tvojoj diskreditaciji. Ovih dana u medijima se vodi kampanja da je u poslaničkom klubu Srpske radikalne stranke u parlamentu nađena neka crna magija, da je neko bacio čini na vas, objavljeno je ovdje i da je to neđe odražiti. Mi smo rekli da neko radi protiv... Potpuno izmišljeno, evo Maja Gojković mi je poslala... Čekaj, je to se desilo uopšte? Ma nije se uopšte desilo. Kako nije? Kako nije? Sad si nam slušali. Ja sam tražio od Maje Gojković. Čekaj, mi smo 3 dana o tome razgovarali da neko hoće da baci čini da Šešelj ne uđe... A što mi se mene pozvali da učestvujem u tom razgovoru? Eto. Pa nismo, mi smo mislili da ti nećeš tim da se baci. E, sada imamo. Čekaj, Maja kaže da ništa nije nađeno u parlamentu. Da, ne mogu sad da nađem. Dobro, reci samo, ispričaj. Ona je službenu istragu provela tamo, kao predsednik Narodne skupštine. Tu je saslušano svo osoblje koje je moglo imati dodira sa našim kancelarijama. Mi imamo 2 kancelarije, jednu veliku, baš ogromnu, za poslanike i moj kabinet. I dokazano je da niko nije ulazio tamo. Spremačice su ispitane, ispitano je ostalo osoblje, obezbeđenje i sve kamera snima. I niko nema pojma da je nešto nađeno tamo, a kamoli niko nema pojma da je obezbeđenje spaljivalo taj crveni konac, štapić i ostalo. Ali evo, došla je novinarka Kurira ovde i rekla da je ona naišla pored Skupštine, kad su oni to iznosili i spaljivali. Izmišlja. Koja je to novinarka Kurira? Kako joj se zove ime? Pa ne znam da smemo da kažem. Kako joj se zove ime? Znaš da ja na žensko ne udaram. Dobro, Ljilja Stanišić je ispričala da je ona to videla. Ma izmišlja.
i da je objavila tu priču. Izmišlja. I pala je sumnja na Neđu Dražića, koga ti poznaješ, kojim se mi šalimo i sve, da je on tu nešto... Što Neđo Dražić? Pa Neđo je naš... Otko za ono u Skupštini. Ne, nego. Kad sam prvi put čuo da li ta novinarka ili neka druga, ja sam odmah pomislio na Zoranu Mihajlović. Kakve veze Zorana? Ona primjer oče da me razvede o ženi i da se uda za mene. Kakva uda? Nije mi to palo na pamet. Rekli su da to što je sve nađeno, da utiče na to da se razori brak. Tako su objašnjavali neki, jeste. Razvod braka. Pa da, i da se uda za mene. Dobro, ali ne smemo protiv... Protiv ministra. Ne, protiv Zorane, jer sam obećao da ću je štititi. I ona kaže... Pa izađite i napolje, pa je štiti do mile volje. Ja sam rekao da sam ja krotitelj ratnih zločinaca, tako sam se branio. Lavova, tigrova i ratnih zločinaca. Tako je. Alkana nisi mogao da ukrotiš. A da si bio sa mnom u dobrim odnosima, imao bi zaštitu od Alkana. Ali evo, recimo, bili smo u lošim odnosima i ti me nisi štitio. Ti bi pustio da on mene likvidio. Ne bi te pustio, ja sam njega odmah napao čim te udario. Nemoj, sveti sve malo. Ja sam ga javno napao. Ti si jedini... Ja sam ga javno napao. Koji je s njim imao direktne duele. Pa da. A zamisli da si uvijek imao pratnju jednog ili dva moja čovjeka. Šta bi tebi Alkan mogao? Ajde. Ali ja sam mislio da ću se nekako odbraniti i na kraju sam eto preživ. Preteko. Vraćamo se ubrzo u studio. Dobro, malo te pripitomio. To ćemo se Pa ne znamo ko je koga. Ajde.